Razgovaramo sa Sanjom Batričević iz javno-komunalnog preduzeća Bukulja. Kakva je situacija na terenu i kako je organizovan rad zimske službe? Pa evo, situacija na terenu dosta se popravlja. Naše ekipe rade punim kapacitetom, 24 časa, nema odmora, mašine su pod punim opterećenjem, 7 mašina imamo na terenu, to su 2 skipa, 2 kamiona kipera, 2 traktora i kamion Delphi 4x4 sa punom su opremom, svaka od mašina ima i dodatnu opremu, raonik za rakatanje snega i epohu za posipanje materijala. Naravno, ove sezone nabavljena je i oprema lanci, dodatna zimska oprema lanci za mašine. Mi se trudimo, ima dovoljno mašina na terenu. Ekipa se trude da zadovolje sve potrebe i da očiste sve saobraćajnice. Naravno, juče je bilo malo većih problema zbog same situacije, zbog mećave koja je zahvatila naš grad. U toku jučerašnjeg dana čišćene su ulice prvog i drugog prioriteta. Nama je najvažnije bilo da budu prilazni medicinskim ustanovama obezbeđeni. I čišćene su glavne ulice i ulice, veće ulice u gradskim naseljima, a u toku noći čišćene su i ulice trećeg prioriteta, odnosno poprečne ulice u gradskim naseljima. Ono što nam je bilo važno da obezbedimo prilaze školama i vrtićima kako bi sugrađani mogli da dovedu svoju decu u školske ustanove, a nastavljaju se i danas u toku dana, čišćenje se nastavljaju, tako da za sada su veći deo ulice prohodno, imamo još neke gdje nismo mogli da, gdje mašine nisu mogle da prođu, da li je to bio problem zato što su previše strme ili uske ili zbog parkiranih vozila na samoj ulici, ali nadamo se da će nam i sugrađani izaći u susret i pomoći da pomere svoja vozila da naše mašine mogu da prođu i neometano očiste i naprave prohodne te saobraćajnice. Koliko je bilo poziva građana? Bilo je dosta poziva građana, bilo je poziva koji su zaista bili realni i po hitnom slučaju da su morali da izađu ekipe na teren da očiste zbog zdravstvenih problema sugrađana, ali bilo je i sugrađana koji su zvali iz nekih slepih uličica zato što jednostavno želeli su prohodnost da budu te ulice očišćene. Ja bih zamolila sugrađane u svakom slučaju, mi znamo da grad mora biti čist, ali ni naše ekipe nemaju čaroban štapić da baš odjednom očiste grad, da moraju malo da se strpe, sneg će biti svakako očišćen, ali postoje prioriteti koji su jako važni da budu završeni, da ulice budu očišćene. Znači, mi jesmo čistili glavne prioritete i išli smo po pozivu građana, pokušali smo da izađemo u susret svima kojima je pomoć bila neophodna. Kako radi radna jedinica čistoća u ovim uslovima? Radna jedinica čistoća, ona radi otežano zbog ovih vremenskih uslova, ali svi zaposleni su angažovani, znači potrudit će se da očiste teren i da odnesu smeće, sve ono što je zaostalo. Naravno, postoje uske ulice gde u koje oni trenutno ne mogu da uđu zbog opet parkiranih vozila i da ne bi došlo do neke saobraćajne nezgode, ali čim se ukaže prilika i to što je zaostalo sve će biti odveženo. Ono što sada trenutno rade, što im je najvažnije, da i što su radili u toku dana, čistili su prilaze kontejnerima i kako bi mogli da ih isprazne. A ono što mi želimo da zamolimo sugrađane je
je da očiste svoje kante od snega i da obezbede prilaz, prolaz zapravo kante do ulice, da bi zaposleni radnici čistoće mogli da isprazne te kante.